Pozdrav, moj ime je Ćutolog i danas ću govoriti o tome šta nama Srbima treba. Pa evo, najkraće moguće, trebaju nam institucije. To je već postojalo, odnosno Atanasije Nikolić, to sam čuo od Aleksandre Ninković-Tašić, žene koja je zaslužena za to da sam ja saznao za Pupina, za njegovo briljantno delo i uopšte životno delo. Tako da prosto verujem toj ženi i taj čovek ne znam o njemu ništa. Ona je spomenula da je on osnivao institucije po Srbiji, da li škole, policije, sudove i tako razne te, da kažemo, institucije koje su svakom narodu potrebne. I to je veoma važno zato što prosto bez toga ne postoji kako ti možeš državno ustrojenje da imaš ako nemaš sve to. I onda sam shvatio o čemu se u stvari radi. Nekako doći će i proći će sve ovo što je sada, ne znam, ove Siniše, Nebojše, Andreji, ne znam, Vulini i svi ti neki Kurčubići će proći, ali prosto strešće narod njih sa sebe, to sigurno, ali ne radi se o tome, nego ono što je poenta šta će ostati posle. Znači, jednostavno, diktatorima ne odgovara bilo kome u svetu, da li bio to Putin ili ne znam, Vučić ili neki drugi, ne odgovara mu da postoji, kako bih rekao, ne odgovara mu da postoji institucije, zato što on mora da ima neograničenu moć, mora da se za sve pita, itd. I tako dalje, kao što Vučić naš stalno radi, niko ne radi ništa osim njega. Ali to ne treba on da radi, nego treba i drugi da rade. Znači, posto da namestiš taj mehanizam, da namestiš taj sistem koji će raditi bez obzira da si ti tu ili ne. I ja to želim u životu, prosto želim da jednog dana u toku života, jednom u nekom trenutku, nadam se, napravim takav neki sistem mali. To sam čuo otprilike od Kiyosakija u njegove knjizi Bogati otac, siromašni otac, ili od nekoj drugoj njegovoj, ne mogu da se setim ove ostale dve što sam pročitao. I prosto on je tu rekao otprilike da biznis takav treba da bude da ti se izmakneš iz njega, da on i dalje funkcioniše kao da si ti tu. Otprilike tako. Znači da ne moraš da budeš prisutan non stop. I da svi, to je pa valjda su tako institucije, valjda svi treba da znaju otprilike šta treba da rade, kako treba da rade i prosto onda je jasno svima sve gde je kome mesto i ko šta treba da rešava, a ne da ti moraš da dođeš neki šef i svi ovde kao gluvarimo, ne radimo ništa i čekamo njega da nam on naredi jer bez njega ne bi mogli ništa. Otprilike to kreće od ozgo, da kažem od vrha pa sve na dole. Znači to je prosto tako. Ali to je glupo, zato što prosto imaš te institucije, ali šta su institucije? Institucije su ljudi. Svako ima svoje mesto, treba da zna šta treba da se radi i ne da sad neki tamo šef sedi i kamdžija ih po leđima da bi oni nešto radili, nego da prosto rade zato što to tako funkcioniše, da imaju neki smisao, da imaju zašto su tu, da znaju kako, šta i zašto nešto treba da se uradi i onda će svakome tu biti lakše, da su pristojno plaćeni, da mogu da finansiraju sve što, jer mislim da ljudi generalno ne traže, ne znam ja, kuli gradove, žele, brate, da pristojno žive, žele da dobro žive, žele, ne znam, da kažem, širi dijapazon, da kažem, mogućnosti u životu, da jednostavno budu sve što mogu da budu i to je ono što je meni onako prolazi kroz glavu svaki put kada o tome razmišljam, zato što jednostavno ako ti kasniš za zapadnim svetom, tebi nedostaje institucije kao što oni imaju, to jeste, ali i njihove institucije imaju neke rupe, imaju neke mane, imaju neke probleme s kojima se suočavaju i ostalo, a mi nemamo. Prosto imamo neke, dobro, bar ih imamo, ajde, kakve su, takve su, neke raspale, ali ih imamo, jer da nemamo njih ne bi imali ništa. I ostaje još da se to nekako reši u nekom trenutku. Ja bih volao da tako, jer nekako država je kao neko preduzeće ili tako nešto, neko društvo, kako kaže društvo. Jednostavno, ne znam i sam, ali jednostavno kad govorim o tome, kad razmišljam o tome, sve vreme mislim da pređem ulicu samo, da o tome mislim sad trenutno, da me ne lupi nešto. Evo sad ću da pređem pa ćemo da nastavimo. Uglavnom, eto, to je suština, znači prosto državi, preduzeću,
bilo kom društvu ili udruženju, potrebno je da svi znaju šta treba da rade i da to rade, a ne da im neko kamdžija i sve i da znaju zašto i da su dobro pristojno plaćeni ako bi to bilo mogo. Sad možda to zvuči idealistički, ali ja verujem da je to donekle moguće. Ja mislim da ću u jednom u životu moći nešto tako da stvorim, nadam se. Sad vidjet ćemo da će to biti izvodljivo, ali verujem da iz naše države isto tako. Šta će tebi Vučić ili neki da ti kaže radi ovo, da on spašava onu decu, pa da spašava ovo, pa da ovo reša, sve on mora. Aman čoveče, ima neko u ovoj državi koji zna bolje od tebe to da radi, nemoj da lupaš. Znači stvarno nisi debil, jel? Ali dobro, mora on to tako, mislim, to je njegova politika, neću uopšte da ulazim u to. Ali to je ono što je suština, znači institucija. Znači da jednostavno kad kažeš institucija, kad kažeš, šta to čine? To čine neki ljudi u nekom državnom, da kažeš, deo državne institucije ili, kako da kažem, deo državnog ustrojenja koji nešto znaju da rade na određeni način, znaju da urade neki posao, znaju nešto, ne znam, da lupaju pečate, otkud znam, znači znaju, ali to je to, nekako, ne znam, ovo mi se onako ko zvuči, ovo kako sam krenuo, nije mi jasan tok misli šta želim da kažem, eto to je to, ali prosto ono što hoću da naglasim jeste da treba neki sistemsko rešanje problema, ne na nivou da neki vođa mora to da određuje, već da jednostavno funkcioniše bez vođe. Eto tako, da svi znaju svoje mesto i da rade to. Povremeno ako se iskoči iz koloseka, mehanizam se pokvari, dođe se, reši se problem, znači ti iz institucija, neko sa strane, vamo tamo i namesti se to i onda opet. I sve tako, a ne non stop, znaš, da neko kaže odozgo, jer kod nas sve se vrti, rekao neko odozgo. To je to. I zato nas to ubija, ali prosto tada mi bili mnogo jaki, onda ne bi to odgovaralo ovim strancima, ovim stranim silama koje su od uvek postojale ovde na ovom prostoru, tako da mislim njima ne odgovara da mi budemo stabilni i da je sve kako treba, jer jebi ga kome će oni da uvaljuju sve proizvode i svoje neka sranje i oružje i sve ostalo što ide uz tu priču. Eto, toliko o tome, malo sam se raspričao, nisam baš lepo rekao kako treba, ali ja mislim da me kapirate, nadam se da me kapirate, komentarišite, subscribeujte, zvonce lupite i ostalo. Eto, pozdrav i pričamo u sledećem priliku.